Where are you from? Russia. Russia? Which part of Russia? Вообще я жил в Киеве. Danas imamo mnogo zanimljiv dan, ali pre nego što taj dan počne... Izabrali smo najhladniji dan za ovo snimanje danas. Dobrodošli u novi video. Danas radimo snimanje za emisiju Rade Đurić koja se zove... Da sam Jana. Ovo je gospodin ovdje iza, Lamo. Lamo. Martin. Martin je organizovao cijelo ovo snimanje, tako da ću da vas snimam cijel dan. To jest Andreja će nam pomogne u snimanju cijelog dana. Ja ću snimati Radu za njenu emisiju. Do nekih 3 popodne ćemo zujati i snimat ćemo intervjue na par mjesta u gradu. I uveče idemo na žurku Balkan Party koji opet organizuje ovaj gospodin ovdje. Tako da se vraćamo onda uveče. Na žurci ćemo uraditi par intervjua i snimat ću cijelu žurku odvojeno i radit ću fotke u kojoj će mi opet pomoći gospođa pored mene. Čekamo Radu da se pojavi na vratima i onda krećemo da snimamo. To nije bilo awkward at all. Rada je stigla, moram snimamo Radu posebno, Rada je stigla, završili smo sa burekom, nažalim se kao životinje. Došli smo do balansera na kafu, Rada je spremna za turu. Spasuje će da nas vozi do Manhattana na neku selitbu. Spasuje trenutno ima jednu bubicu ovdje sa bubošvabom ovdje. Rada ima drugi mikrofon na sebi, tako da će imati 2 kanala u ušima da mogu da ih slušam da pričaju. Turu, Spasuje, kako pisao kek? Spremni! Vidimo se! Ćao mama! Ćao, ćao! Jedan stepen. Juče je bilo 17, prekriče je bilo 25, za koji? Nemoj da psuješ, Luka, nemoj. Jeste da, Luka, da nastavim ja. Ako ti je lakše, evo, jeste, hladno je, 100%. Moram samo da vam ispričam, dakle ovako, Luka je jedan od najsposobnijih snimatelja s kojima sam ja radila u životu, a radila sam se mnogo. I stvarno nisam očekivala će neko da kleči, odnosno da čuči, odnosno da sedi između sedišta i kako se to zove? Kako se to zove? Rini mažno. Znači u jednom malom prostoru sedeo je sklupčan i snimao razgovor. Vidjet ćemo kako će izgledati taj razgovor, da sam ubeđena. Volim te snimi prosto. U ovaj kutak se zavukao, dakle tu. Tu. Nama je bilo super. Možemo da se napravi posao ovako, pošto vidim da se ovdje ne peru prođu u Americi, to mi strašno nervira. To je užasno. Kada vi miselite nekoga, dođemo, sredimo, operemo prozore i sve ostalo i pravimo posao. Njih to ne zanima. Čekamo da dođe ekipa da možemo krenemo s njom moving. Namestio sam A7 III, imam 2 wireless receivera. Jedan je Go i jedan je veliki. Ovaj veliki je na Radi svo vreme. Ovaj drugi mali je na Spasuju koji snima u H1. Tako da sve tako trošim preko ovih slušalica koje mi jel te vise ovde. Pa da li su to moje 2 omiljena brata? Ja stvarno moram da vidim da li to... Šta, ako padne nešto ljudi pobit će nas. Pa čekaj, ti guraš, ja samo pridržavam. Vidi, kaži, a? Nemojte, to tamo mi je. Dobro, jesam dobila posao? Jeste, prošli je sobi. Ne znam, jako teško pitanje, ne znam što je uvijek. Jeste, jeste, ja kad pitam to ljude da si ti neko, znaš, svi onako... Čekaj da se namesti. Sad imamo malo na neku pauzu, ono 50 minuta, pošto smo speed. Gaz, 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 da. Posle ćemo da idemo u konzulat na neki ručak i onda idemo Balkan Party. Dobro, malo smo se smrzli, ali mislim da možeš. Ali vidi, lepše izgledam ova. Ne znam ko Rudolf s ovim crvenim nosom. Simeno i Rada, vidite mu više. Koliko ljudi može stanu u jedan taksi. Idemo do konzulata da snimimo ostatak intervjua za danas. Pa ću da palim kuću da se isluširam operan, da ne smrdim kao stoka. I onda idemo na žurku da snimimo intervju sa Ljubicom i Milicom. Kak ti bi ja zavut? A vas? A vas? Andreja, what's up? Da se spavaš maj vaši dobi.
Okay, odradili smo još jedan intervju u konzulatu, ekipa je i dalje tu. A sada idemo do hotela da uradimo još jedan intervju i to je to, sada je jebote već jedan sat. Nadam sam da tri gotovi da mogu da im kući se pakujem za žurku. I između ostalog zaboravio sam slušalicu u taksiju. Kreten. Poslednji intervju danas smo radili na terasi hotela. Ja sam snimao široki kadar sa 20 mm, dok je Andrea snimala uži kadar sa 24-70 devojke koje Rada intervjuesala. Posle četiri intervjua, vreme je da idemo kući da se odmore. Rada ide da malo dremne, pa se večeras vidimo oko 6-7 sati na intervju, a onda ćemo snimati ponovo u nedelju gde ja radim intervju, tako da... I ja isto. I onda ćete čuti sve o njima. Vidimo se na žurci večeras.